Pozdrav svima ljudi, nadam se da ste dobro. Evo vidim da su sada zvanično svi završili sa svim svojim saopštenjima, prepucavanjima, repostovanjima, reprogramiranjima itd. itd. Pa je konačno došao i trenutak da se oglasim ja kao mentor Vanje Knežević. Pokušat ću da budem što kraća. Za čitavu situaciju sam saznala u avionu, obavestila me je Jelena, tako što mi je poslala sporan sadržaj koji je Vanja podelila. Odmah da se razumemo, smatram apsolutno sumanutim i nenormalnim da kandidat koji je u takmičenju šeruje sadržaj koji je uvredljiv po bilo koga, a ima veze sa grand produkcijom, pogotovo sa žirijem. Razlog je prost. Dakle, tek je četvrti krug, peti, tek treba da se takmičiš, tek treba da pevaš. Istovremeno mi je jasno i da se radi o nekome koji ima 18 godina, pa ajde, kao možda je to trebalo skrenuti pažnju Vanji na neki malo prijatniji način. Istovremeno, Vanja je poželjela da odmah uputi izvinjenje Jeleni, ali je Jelena blokirala, tako da ni do toga nije došlo. Tako da, dok je trajala čitava ta drama prvog dana, Jelena je zahtevala da moja kandidatkinja bude diskvalifikovana i to je i od mene direktno tražila. Ja sam rekla da ja prvo nemam ta ovlašćenja, drugo da smatram da ja nisam dželat i ne mogu ja nikome da odrubljujem glavu i da ga izbacujem iz takmičenja, bez obzira što sam jednog mog kandidata prošle godine već diskvalifikovala, jer je uradio nešto jako ružno svom kolegi iz mog tima, tu je bilo nekog rasizma i svašta nešto, tako da ja naprosto nisam želela da radim bilo šta više sa takvom osobom. Tako da, na kraju je produkcija donela odluku kakvu je donela. I ja imam samo jednu stvar da kažem. Dakle, meni se čini da su svi preterali. Meni se čini da je Jelena ovo shvatila prelično, da je njena reakcija bila, neću reći ishitrena, Jelena vrlo dobro zna šta radi i to radi vrlo svesno. Smatram da Vanja nije trebala da podeli sporan sadržaj, jer im se naime na početku svake emisije i kaže: deco, vodite računa šta kačite, nemojte da objavljujete da ste prošli, da li niste prošli, nemojte da se prepucavate sa žirijem dok ste u takmičenju, jer to zaista negde nema smisla. Tako da to nije okej. Mislim da produkciji nije trebala ova diskvalifikacija. I sada kada već mi se čini da ne postoji način da se sve ovo ispravi, mogu samo da kažem da mi je žao, stvarno mi je žao, jer se napravio, baš se napravio veliki problem bez nekog velikog razloga. Kada to kažem, smatram da je sve to moglo da se reši daleko lakše, daleko lepše, daleko ugodnije, a ne da se izjavljuju grube i teške reči. Sigurna sam da svi članovi ovog spora imaju makar jedan procenat želje i ideje i razmišljanja u svojoj glavi, a to je da je ovo sve moglo malo drugačije, da bude malo lakše, da se malo poravna, što se kaže. Tako da uopšte ne pokušavam da budem kao korektna. Kako da budem korektna kada je neko izbacio mog kandidata? Sa druge strane, kako da ne kažem da je to bilo pogrešno? Sa treće strane, kako da ne kažem da je Jelena preterala? Da li će neko da se ljuti? Ne znam stvarno da li će da se ljuti. Ovo je moja potreba da javno i sa vama podelim svoje mišljenje i svoje razmišljenje. I još jednom, jedino što mogu da kažem je da mi je užasno, užasno, užasno žao što je bilo ko od mojih kolega i žirija došao u situaciju da se osjeća loše. Istovremeno mi je beskreno žao
ne samo Vanje Knežević, već svih ostalih kandidata koji su, a ja jako dobro znam šta se između njih pogotovo priča i govori i kako su njihova razmišljanja sada. Žao mi. Naprosto mi je žao i čak su i postojali neki mikropokušaj da se, moji mikropokušaj, naši između produkcije i mene, da se ova stvar reši. Međutim, neke su stvari bile vrlo isključive i ne znam šta drugo da kažem. Stvarno mi je žao i ja bi verovatno bi drugačije, ne znam, ja bih možda sačekala kandidata i rekla ajde sad ću te rešeta, mislim, u takmičenju da vidim dokle možeš da izdržiš ako si već toliko hrabar ili hrabra. Ne znam. Iskreno, najiskrenije, evo pričamo već 6 minuta, mislim da ovo nikome nije trebalo. Ja zaista mislim da ovo nikome nije trebalo. To je negde ovaj moj polu zbunjeni stav. Šta drugo da kažem, mi nastavljamo da radimo, Vanji želim svu sreću i nemam pojma. Eto, peace.